veče, dragi gledalci. Još jedno izdanje emisije Sport sportistima. Sa nama su eminentni gosti iz rvačkog sporta. Kada spomenemo ime Predraga Đurđevića, svima je nama poznato da je on svetski prvak u rvanju u kategoriji veterana. Gospodin Đurđeviću, dobro veče. Dobro veče. Takođe, gospodin Radisav Ivanović, član upravnog odbora rvačkog kluba Ljubomir Ivanović Gedža, inače brat pokojnog legende rvačkog sporta, koji nas je predstavljao i kod nas i u svetu, legenda, kao što sam rekao još jedan put, brata Ljubomira Ivanovića Gedže, poznatiji kao Čikarade. Gospodine Ivanoviću, dobro veče. Sa nama je i gospodin Zoran Šljukić, inače trener i menadžer gospodina Predraga Đurđevića. Gospodine Šljukiću, dobro veče. Dobro veče. Povod gostovanja u večerašnjoj emisiji jeste odlazak na svetsko prvenstvo u Odesu, Ukrajina, gde će nas Predrag Đurđević predstavljati našu zemlju i grad Mladenovac i njegovo rodni Kovačevac, gde će pokušati da odbrani zlato koje je osvojeno u Zagrebu na svetskom prvenstvu u rvanju. Gospodin Đurđeviću, očekuje vas svetsko prvenstvo od 15. do 21. avgusta, pripreme su u toku, završne, što se kaže, glanc. Kažite nam. Pa jeste, pripreme su u toku, odradili smo do sada sve što je zamišljeno, znači sasvim dobro su sprovedene pripreme, u solidnoj sam formi, nadam se da ću biti u situaciji da branim titul, odnosno da ću moći da je odbranim. Nikad se ne zna, ne mogu da garantujem, to bi bilo možda i prepotentno, sigurno da garantujem da ću ja to da odbranim, ali ću sve da učinim da odbranim titul. A znate kako, uvek je teže nešto braniti nego osvajati. Gospodin Šljukiću, vi ste bili, da ne kažemo, trener, mentor gospodina Đurđevića i u Zagrebu. Vaše očekivanje u Odesi i u kakvoj se formi nalazi gospodin Đurđević sad? Pa, da li u boljoj ili u gore? Vidite, u Zagrebu smo mi to prvi put, to nam je bilo neko prvo iskustvo. Koliko smo imali vremena, koliko smo imali sredstava, organizacije, pripremali smo se. Na kraju to je sve ispalo, da kažem, odlično, savršeno. Vratili smo se sa tom medaljom prvaka sveta. Ove godine smo znatno ozbiljnije prišli i pripremama i samoj organizaciji, već unazad 2,5-3 meseca traju pripreme od bazičnih do priprema onih stručnih na strunjači i tako dalje, tako da mislim da je sada forma daleko bolja, što normalno zahteva i nivo takmičenja u Ukrajini, jer će tu biti pretpostavljam daleko veća i jača konkurencija nego što je bila u Zagrebu. Opet dolazimo sa, kao prvaci sveta, mnogi će se oštriti na nas, tako da izazov je tu veliki, tako da smo morali mnogo ozbiljnije i kvalitetnije i da se pripremimo i ja mislim, onako optimistički se polako privode kraju te pripreme, tako da idemo onako spremni za odbranu titula. Čikarade, ja ću vas tako oslovljavati, tako vas svi znaju i tako vas svi zovu. Čikarade, vi ste član upravnog odbora rvačkog kluba Ljubomir Ivanović Gedža. Pratili ste svoga brata na mnoga međunarodna takmičenja gde je on donosio uglavnom zlatne medalje i zato je legenda ovog sporta ne samo u Jugoslaviji, to jest Srbiji i Crnoj Gori, nego i u svetu. Imate još jednog, pored sebe, svetskog prvaka. Nije dostigao da bude u, kako se kaže, dok je bio seniorska konkurencija, omele ga je povreda, možda bi na onoj olimpijadi 84. uspeo. Šta vi očekujete i kakva su vaše zapažanja za gospodina Predraga Đurđevića? Pa eto, ja smatram da ona narodna izreka kaže nikad se ne zna. Čovjek treba uvijek da bude uporan i da ide i da učestvuje. Možda bude najbolji, možda bude među prva tri, ali uglavnom Đurđević smatram da će da se bori kao i do sada što je bio uporan i ostvarit će jednu od medalja, pretpostavljam. Njegova ambicija i njegova volja od 1968. kada je klub formiran, počeli smo da treniramo u Mladenovcu, posle godinu dana dve u Kovačevcu, tako da smo održavali treninge skoro permanentno, tri puta, znači u Kovačevcu, tri puta u Mladenovcu, plus subote i nedelje takmiče, znači praktično smo bili zauzeti non stop. Tako da je ta
volja i to sprovođenje došlo do izražaja da Đurđević prošle godine osvoji prvenstvo sveta u Zagrebu. I smatram da će i sada da opravda poverenje i, ovaj, i klubu i njegovo poverenje i nas ostali. I zato mu želimo uspeha i želimo mu srećan put. Gospodin Đurđeviću, odlazak u Odesu sigurno nije planiran za 15. sigurno se ide ranije. Znamo da je Odesa u Ukrajini, to je luka jedna, ja mislim, u Ukrajini koja je centar te lučkih, lučki grad. Jeste, jeste, to je lučki grad ovaj, u, na oboli Crnog mora. Ići ćemo normalno ranije 15. počinje takmičenje, znači moramo da, već 14. moramo zvanično da budemo tamo jer je 14. merenje i sve ostalo. Da, kad, kad je planiran put? 12. avgusta ćemo krenuti. I, ovaj, čekirane su karte, zna se sve da je odlazak spreman, očekuje se u, putu da li ćete vi, gospodin Šljukić, imati pratnju još nekoga? Pa, ovaj, pojedini takmičari koji su rekli da će ovaj, da idu na, da izađu na to prvenstvo sveta, su pomalo nepoznanica, te hoće, te neće, tako da ja lično ne znam u ovom trenutku. Znam da će Koncinštvan sigurno da ide sa sabom, još to nije, ovaj, da on te hoće, te neće, nije utanačeno, ne znam kako stoje stvari. I Rajko Baltić u zadnje vreme prijavio da hoće on da ide. Da izađe na to prvenstvo sveta, to je ovaj, inače i direktor Rvačkog kluba Partizan, tako da ćemo za dan, dva mi da znamo sigurno kakva je situacija, najdalje tri dane. Gospodin Šljukiću, znamo da je gospodin Đurđević u finalu pobedio Hrvata Koletića, normalno još slađa bila pobjeda zato što je on bio domaći predstavnik, takmičenje je bilo u Zagrebu. Ako se ne varam, bilo je u polufinalu pobjeda nad Rusom i pobjeda protiv Iranca. Da li imate spisak takmičara koji će se takmičiti sa gospodinom Đurđevićem u kategoriji, jel rekli ste da ne znate i kakva će biti konkurencija? Pa vidite, spisak takmičara ne znamo, to ima organizator ovih spisak prijavljenih ekipa, ko će se tu sve takmičiti, to zaista u ovom trenutku ne znamo. Ali znamo da će biti žestoka konkurencija jer tu će doći zbog blizine Odese, doći će, ja mislim, maltene sve ove bivše Sovjetske republike sa svojim reprezentacijama, to su sve asovi koji su godinama žarili i palili svjetskim strunjačama, sigurno da nisu zaboravili ni sa 50 godina drvu, tako da, ovaj, kažem, trenutno ne može ništa da se kaže o konkurenciji, ali opet, ja sam uvek u životu optimista, tako i ovaj put, mene konkurencija kao trenera ne interesuje, više treba mi njih da brinemo nego oni nas, jer Đurđević dolazi sa titulom prvaka sveta, tako da oni treba da razmišljaju o tome da li će i u kojoj kategoriji da rve i kako će da rve i tako dalje. Čekarade, gospodin Ljubomir Ivanović Gedža donosi zlatne medalje pa ih je lako branio. Da li vi imate neki recept da kažete Predragu, sigurno to su vaše iskustvo i kao borca i kao rvača starog, kao prekaljenog borca, da li imate vi recept koji ostavljate za Predraga da mu kažete kako to se brani lakše nego što se osvaja? Pa nije baš tako. Uvijek se teže brani nego što se osvaja. Jer zato što on sad brani prvaka sveta, a bit će tu konkurencija. To je Rusija, Rusi su poznati kao veliki rvači svjetske klase i u, ovaj, na prvenstvu sveta i na olimpijadama. Ali verujem u Đurđevića, on je uvek bio dobar i savestan borac i čvrst borac. I borit će se i smatram da će da kada opravda poverenje. Kada smo kod veće rvačkog kluba Čekarade, vi ste od osnivanja 68. godine. Da. Sada je klub ponovo osnovan. Vaš udeo jeste da ste u upravnom odboru rvačkog kluba. Da. Ima mnogo te dece, pratimo taj rvački klub i dosta dece ima koje su potencijal. Naročito i moramo pomenuti da je to nosilac rvačkog sporta u našoj okolini, selo Kovačec. Kako je stanje sada? Pa trenutno stanje, Đurđević je više u toku. A kao trener i kao takmičar i sve to, ali
koliko ja znam, Kovačevičani su dobri dečaci, borci, čvrsti dečaci sa sela. Oni ne samo da rade, mislim, na tehnici, rade i u polju, u poljoprivredi. I na suncu, znači, čvrstaci, kako mi Kovačevičani kažemo, čvrstaci. A mnogo su voljni. I borci su dobri i to se dokazalo i u prošlosti, i u sadašnjosti i tako dalje. Ima dosta potencijala, ali treba rad i volja, ali tu je sve. Znači ima i problema i tu i tamo, ali bolje je jača od svih finansijskih i bilo kakvih problema. Gospodine Đurđeviću, evo, dotakli smo se teme Rvačkog kluba Ljubomir Ivanović Gedža, možete nam reći, moramo napomenuti i žensku sekciju. Pa jeste, u Vrvačkom klubu postoji ta ženska sekcija, ima jedno 5-6 devojaka koje redovno vežbaju i izlaze na takmičenje. I ja sam u početku najiskrenije rečeno bio protiv toga, mislim, međutim, vremenom sam se i ja prijatelj i vidim da i to nije neki bauk, da to možda čak i ureduje i mislim da će ih u buduće biti još više, a što se tiče ovih muških ove selekcije, ima stvarno nekoliko izvanrednih momaka koji su potencijal, dokle će da stignu, to najviše od njih zavisi. Kao što reče moj trener prethodni, voljni moment je odlučujući u tim situacijama, i kad je materijalna nemaština, i kad su povrede, i kad je ovo, i kad... Znači, ako nema voljnog momenta, odnosno motiva, nešto što vuče napred, onda nema ni rezultata. Ja se nadam da ćemo mi za 2-3 godine imati lepu ekipu ovde Rvačku. Da ćemo postati baš ono centar Rvački, kao što smo nekad bili. O problemima Rvačkog kluba malo ćemo kasnije, kada bude došao i sekretar kluba, gospodin Rajković. Gospodin Šljukiću, vi ste napomenuli da već smo 2,5 meseca, 3, kako je krenuto sa pripremama. Bazične pripreme, gdje su obavljene, da li ste išli negdje na pripreme, kako je to sve prošlo i kako sada, što se kaže, glanc forme, kako se to obavlja i koliko se puta trenira? Pa evo da vam kažem, bazične pripreme smo izveli na planini Goč, u jednom divnom malom planinskom hotelu, čiji je vlasnik Obrad Šarančić, naš proslavljeni košarkaš, isto član, trenutno sada član košarkaške veteranske reprezentacije koja isto žari i pali Evropom i svetom. Tamo smo bili, to je jedan divan ambijent na visini od 1020 metara, gde imaju idealne terene i staze za trčanje, za taj bazični deo priprema. Nakon toga smo se vratili u sportski centar Trim i tamo smo zajedno sa seniorskom reprezentacijom izveli onaj tehnički deo priprema, znači nekih 20-ak dana, svaki dan, znači ujutro, uveče, znači dva puta dnevno se taj trenažni proces odvijao. Sada smo opet u jednoj fazi laganijeg treninga, opuštanja, ide se u saunu, na masaže i tako dalje, da se muskulatura malo oporavi od tih napornih priprema, tako da po mojoj nekoj proceni, a i proceni stručnog tima reprezentacije, na čelu sa gospodinom Kasumom, selektorom, prilike da je forma onako na zavidnom nivou i treba očekivati jedan opet vrhunski rezultat. Kada spominjemo vrhunske rezultate, znamo da Rvačka reprezentacija, da kažemo, nije prošla. Mi smo navikli, donosili smo medalje sa raznih evropskih svjetskih takmičenja, to već, mogu da kažem, jedan niz godina, no 5-6, možda i veći period godina, ne donosimo te medalje sa evropskih svjetskih takmičenja. Sada je bilo prvenstvo u Beogradu, osvojili smo, ja mislim, ako se ne varam, 5. ili 7. mesto Dalibor Vušić, 6. mesto, to je, što kažu, bio je uspjeh, propratili smo to kroz medije, kaže da je Goran Kasum bio zadovoljan sa njim. Rvački sport nam je u krizi. Pa da vam kažem nešto, kao i sve sfere društva, tako i sport zapao krizu, naročito rvanje, pošto je rvanje jedan, da kažem, neprofitabilan sport, vrlo je težak sport, ako ne i najteži sport, tako da mladi uglavnom se okreću nekim lakšim varijantama, kako u životu, tako i u sportu. E sad, znate, da bi jedan rvač mogao da trenira rvanje, da se uspešno bavi rvanjem,
on danas mora da pojede pa minimum u vrednosti od 10 do 15 evra hrane, razumete? U situaciji ekonomskoj kako mi imamo, to je poprilično neizvodljivo bez pomoći nekih sponzora, nekih donatora i tako dalje. Tako da ovaj, jednostavno i ovaj sport je u krizi, međutim ja verujem u rad selektora Kasuma, mada opet selektor reprezentacije ne može mnogo da unapredi Rvanje. Rvanje se stvara u klubovima, u malim sredinama, kao što je recimo Mladenovac, kao što su Obrenovac, Beograd, Kragujevac, razumete? Tu se stvaraju asovi. Oni u reprezentaciju kad uđu, oni se samo, da kažem, bruse i pravi se jedna forma za neko takmičenje. E sad kažem, svi su gradovi i u krizi, i privreda je u krizi. Vrlo je teško animirati nekog dečaka da on mora da trenira danas dva puta dnevno da bi se bavio Rvanjem i da ode, primjer radi, na svetsko prvenstvo i da bude prvak sveta u seniorskoj konkurenciji i olimpijski pobednik, da bude on tu svoju medalju. Nikako, sem neke normalne sportske satisfakcije, ne može da, ovaj, da naplati, da kaže. Jer se danas sport sveo na biznis, na novac. Shvatite. Tako da su to strahovito velika ulaganja lična u taj sport i koja su neisplativa. Tako da se ljudi, uglavnom mladi, se okreću ka nekim drugim stvarima. E sad, ima nas zaljubljenika u to koji bez obzira i na ulaganje i na bilo šta, mi to volimo, bavimo se time tolike godine i možda na neki način i vraćamo dug sportu i smo zahvaljujući tom sportu danas normalni ljudi, normalno razmišljamo, normalno se družimo, znate. To je bila današnja, što kaže, pogled na rvački sport. Čikarade, kako je to bilo nekad? Pa nekada je bilo isto kao i kad se počne, znaš, nešto, svaki početak je težak. Ali eto, kaže naš narod, na muci se poznaju junaci. Kad je teško, treba se boriti i treba trenirati i treba slušati trener. Gedža, brat Ljuba, je bio takav gde je decama uvek pričao i takmičarima kako je bilo vaspitanje od strane roditelja. Znači, kaže ovako, od materinih maza nikad nije ništa se postiglo, ni u sportu, ni u radu, ni u profesiji itd. Tako i to. Jeste bila ranije volja, trenirali smo, radili smo, putovali smo, Kovačevac, Mladenovac, trčali smo, imali smo takmičari iz Aranđelovca. Bio je Obrenović, jedan naš član rvačkog kluba Mladenovac, odnosno Geđinog kluba, gde je trčao, skidao kilažu od Aranđelovca do Kovačevca do trči. Peše, trčanjem dođe i vrati se. Retko bi to danas mladi što radilo. Da, to je retko koji bi od mladice zagrizao tu toliku maršutu. Toliku maršutu da pregazi je to retko kao. Znači, treba rad i volja. I voleti sport. Ako ne voliš, kaže, silom baba u raj ne ide. Tako i to. Ako deca vole, onda će da postignu uspeh. Gospodin Đurđeviću, gospodin Šljukić je rekao da pripreme kako su protekle. Vi ste sada došli u, što kaže, finiširamo sa tim pripremama. Kako se vi osjećate? Malo umorno, ali kad budem spustio nivo vežbanja, što očekujem za jedno tamo negde od petka, recimo, da malo već to sve ulaganimo, mislim da ću mnogo bolje da se osjećam. Odradio sam dosta dobro, znači moralo bi sve da bude potama, samo da se još malo dođem do daha, da se malo odmorim, onda bi trebalo da budemo najpravi. Gospodin Šljukiću, rekli ste da niste kontaktirali organizaciju, tamo organizacioni odbor, otprilike u toj kategoriji ne znate koliko će takmičara biti, da li će biti Koletić, da li će biti Rus, sigurno rekli ste da je to blizu, Rusi su i vele sila i dan danas imaju tog najboljeg rvača svih vremena Kareljina i što kaže, ipak je to kolevka Rvanja, može se reći. Mada su sve te istočne zemlje opasne. Jeste, ali opet da vam kažem, ja sam uvek u svemu optimista, pa i ovog puta, tako da u principu ta
konkurencija mene kao trenera ne interesuje. Ja dolazim kao trener prvaka sveta, mi imamo svoj neki princip rada, obrade svih takmičara koji će biti u kategoriji, vrlo se fino dogovaramo o načinu kako će se voditi borba, šta će se raditi za vreme borbe, tako da neka oni razmišljaju o nama, a mi imamo neki drugi planova. Organizacija puta, vi ste zaduženi za to, jeste, ja to da li ima nekih problema? Pa za sada nema, ići ćemo najverovatnije sa kombijem od reprezentacije Jugoslavije, odnosno Srbije i Crne Gore. Ići ćemo Beograd-Bukurešt, u Bukureštu ćemo prespavati, onda ćemo sutradan nastaviti put do Odese. Otprilike 600 km ima do Bukurešta, onda ima 600 km od Bukurešta do Odese. Tako da je to jedan ovako solidan aranžman, da kažem, u ovim našim finansijskim nemaštinama i neprilikama najoptimalniji, znate, tako da i najjeftiniji. Tako mislim da nećemo imati neki problema što se toga tiče. Imamo jednog prijatelja našeg starog navijača koji ide sa nama, to je jedan dobar naš Hrvač, Ćerić Horvat, on je došao iz Kanade da bi išao sa nama da navija zajedno sa nama, znači da nas podrži. I tako ima tu još nekih ljudi koji će poći sa nama da nas ohrabre na tom našem pohodu. I tako, od ostalih takmičara, kažem, Konci ide sigurno, Išan Konci ide sigurno. Sutra ćemo napraviti završni dogovor sa Nandorom Sabom. On je bio pretprošle godine u Budimpešti prvak sveta, prošle godine u Zagreb, nije mogao da ide, nažalost, zbog nedostatka materijalnih sredstava. Ove godine ja sam se potrudio da obezbedim za njega novac da ide, jer bi bilo šteta da neko ko je pre 2-3 godine bio seniorski prvak Mediterana, pa bio 87. bio vice šampion sveta u seniorskoj konkurenciji, pretprošle godine bio prvak sveta za veterane, bilo bi stvarno sramota i tužno da se za takvog jednog rvača ne obezbedi novac. Tako se ja potrudio i ja mislim da će on, malo ima problema, jer on je ujedno i trener juniorske reprezentacije koja ide za negde 25. 6. augusta ide na svetsko prvenstvo, ali mislim da ćemo naći malo zamenu za tih nedelju dana, će momci bez njega moći malo da treniraju dok se on ne vrati sa jednom od medalja. Sigurno za Zagreb kada se išlo bilo je bliže, organizacija puta mogla je da se organizuje ili je bilo određenih problema. Kada spominjemo Zagreb, malo ćemo da se osvrnemo, malo kasnije pustit ćemo i finalnu borbu da se podsjetimo, gdje ćete vi to da iskomentarišete sa Koletićem. Da li je bila bolja sada organizacija za Odesu ili za Zagreb? Kako vam se to čini, pošto ste vi to glavni trener? Vidite, da vam kažem jednu stvar. U svemu i u životu, i u sportu uvek ima problema. Ne bi mi bili to što jesmo da ne možemo te probleme da savladamo. Kako na Strunjači, tako i oko Strunjače. Tako da, mislim, tih sitnica ima uvek problema i finansijskih i ovakvih i onakvih, ali mislim da nisu vredni pomena, u sportu je vredan pomena samo rezultat. A kada je uspeh, onda je to začinjeno, što kaže? Vidite, samo je rezultat bitan. Sve ovo se zaboravlja i ružno, ostaju neke lepe uspomene. Nas su, recimo, zvali pre par dana iz organizacije svetskog prvenstva prošle godine iz Zagreba. Oni su slavili tamo Rvački savez Hrvatske na čelu sa glavnim predsjednikom organizacijom komiteta Vladom Lisjakom. Zvali su me da dođemo ja i Đurđević na proslavu povodom godišnjice tog organizacije, tog takmičenja. Nažalost, zbog mojih profesionalnih obaveza koje imam i zbog Đurđevićevih treninga nismo uspeli da se organizujemo, da odemo i vrlo mi je žao zbog toga, ali eto kažem, bogatstvo Rvanja je i u tome što bez obzira na zemlje, na vere, na kontinente, ostavlja jedna duboka prijateljstva i to je u stvari po meni jedno najveće bogatstvo Rvanja. Zato se treba baviti tim sportom. Da su se sportisti pitali, nikada se ne bi ni raspala stara Jugoslavija. To Čika Rade, vi to najbolje znate, mi mlađi to čujemo od vas, pa možda i prenosimo, što kaže, našim pokolenjima. Politika je čudo, ali usko je povezana sa sportom. Pa vidite, nama se to nije možda ni raspalo, razumete? Naš odličan prijatelj, Podlesek, je trener slovenačke reprezentacije, Lisek je trener hrvatske reprezentacije. Znači, to su neka naša generacija ljudi s kojima smo mi delili i dobro i zlo, tako da
Pa jedna je ta barijera što između tih zemalja postoje neke granice, neka carina i tako dalje, ali mi kad odemo tamo opet se osjećamo kao i pre 15 godina kad smo odlazili, znači nema neke razlike. Mislim, najveća potvrda za to je upravo bio naš boravak i u Zagrebu i probleme koje smo imali u Zagrebu vezano za povredu Đurđevića u polufinalu. Tu su se našli ljudi, naši prijatelji dugogodišnji koji su nam pomogli da sve to prevaziđemo i da dođemo do željenog cilja, znate. Kada spominjemo Zagreb, evo ja molim iz režije da pustimo finalnu borbu Predrag Đurđević, Koleptić, gde ćete gospodin Šljukić i gospodin Đurđević da iskomentarišu tu borbu. Ja bih molio iz režije da li je spreman materijal. Evo, izvolite, možete vidjeti ovde borba finalna. Pa ja, može to Đurđević bolje da da izanalizira, jer on učestvuje, direktan učesnik, ja sam tu sedao sa strane. Pa ovom zahvatu je prethodio moj odlazak u parter, u takozvani podređen položaj. Ja sam odatle odradio kontru, takozvani cvik, i dobio 3 boda. Ovo je već sad drugi deo borbe. Ovdje ste već vodili 3-0. Jeste, mogu vam reći da je veliki znak bio pitanje da li ću nastupati u toj finalnoj borbi, jer me ruka žestoko bolela. Vidi se da je zavijena i u gostovanju u prethodnoj emisiji vi ste objasnili to našim gledalcima. Nadamo se da će povrede mimo ići sada. Vidite, ja sam imao utisak da, da je u ovu borbu Koletić ušao malo možda i opuštenije, jer se znalo da je Đurđević povređen, znalo se i kakve je povredu u pitanju i tako dalje. Međutim, mi imamo neki, Šumadin ima neki svoj inat i vrlo stegnu se zubi kad je najteže, i tako da malte neto sa jednom rukom zdravom i jednom povređenom se došlo do željenog cilja. Ali kažem, nama je bio cilj, pre nego što smo pošli uopšte na Zagreb, moj cilj je bio da se vratimo sa titulom prvaka sveta. Mnogi ljudi nisu verovali u to, neki su se smejali, neki podrugivali, neki su i verovali u nas, ali prevashodno smo nas dvojica verovali da će to tako da se desi. Tako da, ovo je kruna jednog rada koji je bio prošle godine. Nadam se da ćemo tamo negde krajem avgusta opet sedeti ovde, gledati jednu novu kasetu iz Ukrajine, isto ovako se radovati i veseliti novim pobedama i novim titulama. Sigurno. Evo, ovde ćete sad vidjeti zahvat, pobedonosni zahvat Đurđevića, to je jedan šulter koji je onako dosta, da kažem, težak zahvat, i to izvode samo pravi majstori rvanja, naročito u finalu svetskog prvenstva. ...6-0 je sada, ovaj zahvat je 3 boda, je li tako? Da, to je 3 boda zahvat. Znate, kad se u finalu dođe do razlike od i 2 boda, to je veliki, veliki kapital. 6-0 je bila jedna već onako ozbiljna prednost, gotovo nemoguća za stizanje, sem nekog kiksa, ali opet mislim da smo mi to sve tako dobro osmislili, i sam borbu i prilaz borbi, da nije moglo da dođe do kiksa. U prošloj emisiji ja sam baš pitao gospodina Đurđevića, vi ste pred ovo takmičenje ili posle tog takmičenja rvali za rvački klub Partizan u final kupa. Jeste. I ja sam tu pročitao informaciju i kada sam video, ja sam rekao, i ja mislim da je vaš poen bio i presudan, jer protiv u to vreme favorita Sente Kanjiže rvalo se finale kupa. I kada sam video njegovo ime, baš me u seniorskoj konkurenciji, baš sam se, što kaže, evo, ovde je prvo mesto, ovde se čestita, bit će tako i u Odesi, sigurni smo. To je bilo u Zagrebu. Gospodin Šljukić, vaše očekivanje u Odesi, vidim da ste optimisti, i normalno da ste optimisti. U sportu čovjek koji ima cilj, on je optimista. Ja sam vam rekao, evo sad ću vam ponoviti, mi idemo kao prvaci sveta, neko oni razmišljaju o nama. Čekarade, ja moram da vas pitam,
pri kraju ovog prvog bloka, memorijal Ljubomir Ivanović Gedžo Mladac. Godinama je bilo, međutim, negde smo stali, bilo je tu problema i gospodin Đurđević je objašnjavao, vi kao brat, kako je vaše gledište? Moje gledište da treba da se vrati Ljubin memorijal u Mladenovcu, ali mora opština i opštinski oci da se zainteresuju. Do sad su bili nezainteresovani. To mora da bude malo i kritik. I malo i više kritik. E sad, ako se i oni zauzmu, onda bi trebalo da se sprovede Ljubin memorijal i da se nastavi u Mladenovcu. To je njegovo rodno mesto Kovačevac, to je naša opština i tu je i mesto. I smatram da svi aktivisti treba i ministar za sport u Mladenovcu da se angažuju, da se vrati Ljubin memorijal u Mladenovcu. Pokušavali ste nešto u razgovoru sa njima? Pa pokušavali smo, ja Đurđević je više bio u toku, išao i predsednik je stalno odlagao, nema sredstava, ne znam ovo, ono je neki razlog tražio, mislim da nije opravdan. Mislim, moje lično mišljenje, koliko sam ja čuo, da su bili nezainteresovani. A ovaj je spor, znači, donao slavu Mladenovcu. Jedan od najtrofejnijih sportova. Zaključujući, zahvaljujući i Ljubi i nama koji smo bili uporni i slušali njega i voleli taj sport i voleli naše mesto i tako da. Vaše očekivanja? Poznajete ga od malih nogu, znate kakav je borac, kakav je fajter. I nadam se da će da nas obrati. Dobro, hvala na učestvovanju u ovom prvom bloku. Nadamo se najboljem. Gospodine Šljupiću, sigurno ćemo se vidjeti posle emisije. Kada budemo ovde doneli zlatnu medalju sa gospodinom Đurđevićem, ja ću biti počastovan da budete gosti i vaše utiske iz Odese da nam prenesete. Dolazimo sigurno. Hvala na gostovanju. Jedan blok reklama, molim vas iz režije dok ne pozovemo gospodina Rajkovića i gospodina Petra Stojanovića da uđu u studiju.